Pogledajte na nebo. To je ptica. To je avion. To je Superman. Podzemni svet. Brži od munje. Snažniji od talasa plime. Moćniji od uragana. Čudesni stranac sa planete Krypton. Čovek od čelika. Superman. Obdaren rentgenskim pogledom i nadljudskom snagom, on vodi beskrajnu borbu za istinu i pravdu, prerušenu skromnog novinara po imenu Clark Kent. Urednik. Dok je bio u lovu, moj otac je otkrio ono što je danas poznato kao Hendersonova pećina. On je misteriozno nestao pre 40 godina dok je istraživao. Nedavno sam pronašao ove mape koje je ostavio i koje pokazuju da se još veća čuda i misterije kriju iza ovog prostranog podzemnog sveta. Ako bi vaše novine pomogle ekspediciju, ja bih poveo sa sobom gospođicu Lane i gospodina Kenta i garantovao da će Daily Planet imati ekskluzivna prava na priču. Ovo je sjajna priča, šefe. Voljela bih da pođem. Pa, u redu. Dogovoreno. Hvala, gospodine White. Možemo odmah da krenemo. Pažljivo, to je eksploziv. Morat ćemo da napravimo par eksplozija. Isplovljavamo, Kente. Naći ćemo se u plavoj pećini. Zdravo, Kente. Vidimo se kasnije, Lois. Divno je. Prema mapi, sljedeća pećina je najveća koju je čovjek ikad video. Zar ne bi trebalo da isplovimo? Tako je. Čamac! Opasnost. Evo ga, u njemu je dinamit. Lois! Pogledajte statu iznad njegove glave.
Sličnost je neverovatna. Da li je to... Da, to je moj otac. Ali šta će njima njegova statua? Andersone! Andersone! Lois! Lois! Ovo je posao za Supermana. Lois, priča je zaista sjajna. Ali niko nikada neće poverovati u nju.